i da se tako ne ponaša muškarac prema ženi koja je samo prijatelj. Evo, napravio sam tu, da mene pitaje, napravio sam scenu i njoj, i, ali apropo priča, da ne rade te stvari, i to sam baš poslije sa slobom pričao, upravo ako imaš priču. I ja sam rekao, si pričao. Ja sam oženje čovjek. Tako je. Ja, sad što je ono dobro za o čemu pričam. Ni sa kim ne ulazim u neku bližu priču. Pošto se družim ovdje sa njih dvije, mogu vam da kažem, ako vam priđe neko, i morate jasno i glasno da mu date do znanja da nećete da budete s njim. Ne možete mu se smijuljiti i on ima potpuno legitimno pravo da dečku priđe njoj na taj način. Ja sam to njoj objašnjavao, apropo njene priče u životu Vani i Ani, da se ne zajebava, viš kako od zajebancije ispala sprdnja sa Markom. Da objasnim da to ne može da se radi. Kao što ja nikad u životu, znači nisam tu s nekim Blejko, ležao, češko se, iako mi znamo da je to zajebancije, ljudima to napolju ne izlazi. To se, to znači, po istu. Znači, to je izašlo, a? Jeste, matora je u pravu. Znači, kad ja to komentarišem, to ispada kao njihov drugar, onda to dobije na jednoj, kao da to stvarno se dešava. Ja sam tu, jesam pogrešio, ali ja bi to uradio i napolju. Svom drugaru rekao, nemoj, ovoj budali sam 100 puta govorio, nemoj to da radiš, ova mama napravića, sad ne bi to nije tu. Jedni. Znači, to nije bilo ljubomora prema meni. Ja imam svoj svijet, mene ne zanima, ali nemojte ako nečega se dođeš i predstavljaš se kao neko, sve što znam, to smo pričali, onda se držiš toga. Znači, ako dođeš kažeš ja, ne zanima me nikako priču u realitu, moraš ljudima dati tačno do znanja koliko mogu da ti priđu, koliko ne mogu. Ja sam to rekao tada, znači Nikola potpuno ima pravo da priđe, i njoj, i Jani, i svako svakome, ali ako ti nešto znači na polju, onda mu staviš do znanja da to ne može. To nema veze samo njega, tako da što je bilo. Ali ne bi to, onaj ko je tražio pitanje, ja sam znači da bi patera me napala, da je krenulo od mene, a ja znači da bi njima dao do znanja, da to nije okrenulo nego da izgleda sa strane, mora imati jasan stav ko, šta, s kim, kako. Kija pa Nikola. Pa nije te napala da kira, nego ti. Ne, ja ću sad da objasnim u čemu se radi. Ne, ja sam se zajedbala, a ti otišla u neku drugu. Da, mene, ja i Miljan se zezamo često na mnoge teme, ujedno i sa time, jer on mene je zezao za rudara, bila iz prdnje, pa me za Nikolu, jer je Nikola ušao i rekao... Samo sekund, rudar je do... Rudar je došao i meni uputio komplimente, on me je zezao za njega. Nikola je došao, uputio meni komplimente, on me je zezao za njega. Zezao me za Fiću isto. To je poslednje, Fića je sad glavna aktualna tema za šta me zezao. Opet će da više, i za Janjuša me je zezao isto, ali sve to bilo stvarno zezanje. Što se tiče Nikole i taj dan kad smo pričali, ja sam se posvađala sa Miljanom, ne sa Nikolom, ja sam se posvađala sa Miljanom zato što je Miljan upravo moj prijatelj i upravo on, samo sebe, upravo Miljan moj prijatelj i upravo on ima tu težinu, mislim, da može da kaže nešto i da ljudi zaista pomisle nešto tako. Ja nisam ni sa kim ležala u krevetu, niti se češkala, niti sam se mazila. Ne, za, ali ispalo kada si za mene rekao. Niti sam se mazila, niti sa nekim sam se zbližala u tom segmentu. Ja sam jasno rekla Nikoli, pošto on jasno meni upućivao komplimente da li iz prdnje, zebanci, nebitno, i jeste, smijeli smo se, ali ja sam njemu rekla jasno i on to zna, da mene on ne zanima. Jedina tema koju smo pričali tu bio je Andrija, da mene on ne zanima, da kad me on iz zezanja mi je rekao nešto, čuvat ću te nešto, ne znam, ja sam rekla samo u snu. Jasno i glasno sam mu rekla, nijednom trenutku nisam niti se nasmiješila, niti sam dala nešto, flertovala te, niti bilo šta. Ja sam i ustala juče i rekla glasno jasno da mene ovdje niko ne zanima. I sve što se mi zezamo, mi se samo zezamo i to je to. Ali što se tiče drugih momaka, nijednom momku ja nisam dala nikakav povod da me muva. Možda svako da mi kaže i da mi uputi kompliment i da mi uputi neku ružnu reč, to je njihovo pravo. Ali važno je da li je to jednosmerna ulica ili dvosmerna i to je to. Hvala. Da kažem da ona se meni stvarno sviđa u tom kontekstu, da želi nešto, ja ne bih oštimo taj problem da kažem želim nešto sa tom i to je to. Jesam ja njoj dao komplimente, ona si, ili se nasmeje ili kaže nemoj lupati. Znači nikad, što ona kaže obostrano nije bilo, ja njoj jesam davo, ona meni nikad nije dala kompliment. Ti si njoj šta? Ti si njoj dao. Komplimente. Obre, što se tiče to što Miljan kaže, ako gleda tako, kako on gleda? Kako ste onda vas dvoje izgradili takav odnos? Znači vi ste morali da pričate i da komunicirate da bi izgradili takav odnos. Nisam ja to rekao sto puta, ja sam rekao par puta. Nisam ni ja rekao. Kako ti prvi, nisam ni to rekao. Kako ti znao, nisam to rekao. Pitali novinari. Da li ti se Nikola i Darije sviđa? Ja,
ti si rekao sad kad sam vidio ko ti je sloba, više mi se ne sviđa, tako si nešto rekao. Stvarno ovo kod me nisam to rekao. Ja sam rekao da nisam ljubomoran. I onda kad je ustao sloba, rekao sam, ja sam to rekao za Luna, ne za Kiju. Ne, a ustao ti rekao ti za mene. Na bilonici. Da. Ne bre, to sam rekao, ja sam rekao. Ali pre toga ti rekao za mene. Ne, ali pre toga rekao za mene, rekao je za mene. Pa sam Luna nisam rekao, je ustao. Jesi rekao u studiju nešto za nju? Rekao sam, čekaj ti kaži šta sam rekao. Oni su mi pitali, ja sam rekao da mi je ona najženstvenija i da mi je najkulturnija devojka u kući. Oni su mi pitali za Lunu i ja sam rekao i Luna je lepa devojka. Što se tiče slobe, nisam ljubomoran, to sam rekao. I onda kad je on ustao, ja sam rekao šalim se. Nema veze, ne bih tapetio. Nema to veze s tobom. Problem je u tome što ljudi kad nešto... Ajde, ne, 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 ne